Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco. I ovu, kao i sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu Update Your Business ili ti kako naprediti vaše poslovanje ili još možemo da kažemo sa Jasminkom Grunčić, poslovnim trenerom, edukatorom, koučom, mentorom, savjetnikom i tako dalje. Dobrodošla. Hvala lepo, bolje te našla. Pričamo, dakle, važne i aktuelne teme iz preduzetništva. Došli smo do podteme koja kaže, koja priča o rukovođenju rastom i održivosti. Održivost, isto tako jedan pojam koji je novijeg datuma, koji je sve više u upotrebi i mislim da polako ulazi u svest poslovnih ljudi. Jeste. Kao pojam u kome treba posvetiti mnogo, mnogo više pažnje. Jeste, i kada pričamo o samom rukovođenju, obično ljudi to misle, rukovodim svojim preduzećem, ja sam rukovodilac. Direktor, ja kažem ti ovo, ti ono, ne može i tako dalje. I to je veština. Znači, to je veština koja se uči, niko se nije rodio kao šef, već on je postao kroz određeno vreme i razvio je neke veštine. E sada, kada pričamo detaljnije ili kao pod rukovođenjima, onda treba da razmišljamo o tome kako da rukovodimo investicijama, rastom i održivosti. Ja sam tu još dodala inovacije, znači rastom i održivošću, zato što to je nešto što će obezbediti dugoročno poslovanje našem biznisu na tržištu. I tome treba posvetiti pažnju, kao što si i rekao u uvodu, jer to se ne podrazumeva. To nije nešto što će se slučajno desiti, nego to je nešto što se planira i strategijski se planira, baš zbog toga što ima nas jako puno na tržištu, jako dobrih ponuda, vidljive su ponude, dolaze do mnogih kupaca, a mi treba da se izborimo za njihovu pažnju, pa tek onda da postanemo partneri po pitanju kupovine i prodaje. Tako da, slobodno mogu da kažem da ovo su veštine i koje se razvijaju kroz edukacije. Jako je opasno da se oslanjamo samo na praksu, jer to može biti jako bolno i koštati mnogo. Učenje na sopstvenim greškama je najgluplje, najjednostavnije ali najdelotvornije. Da, ali je najgluplje jer najviše košta. Jeste, znači jako su skupe greške nekada, toliko skupe da nekada se i zatvori biznis zbog toga i zato ne znam koliko sme tome da pristupi. Ali da vidimo šta spada u rukovođenje rastom i da se držim vremena pa ću biti kratka pošto to su teme o kojima se može jako puno pričati. Ali recimo, rast jeste kako da proučavamo i identifikujemo prilike. Znači mi trebamo neprestano da radimo na tome kako da sebe pozicioniramo, gde smo mi, da mi znamo gde smo i koje su prilike koje možemo da iskoristimo. Prilike ćemo prepoznati samo tada ako se bavimo sa njima. One se neće stvarati iz vedra neba, jer onda je već kasno kad prepoznamo, već da se bavimo sa tim. I to je najjednostavniji primer, iako kažu da je to prevaziđeno, ali smatram da nije, samo treba ga malo modernizovati, to je SWOT analiza. SWOT analiza za dan danas je najjednostavnija metoda za prilike. Za i protiv. Da, za i protiv i po pitanju internih resursa i eksternih resursa. Te prilike možemo da kažemo da je to kao voz, dakle životni voz, odnosno poslovni voz, preduzetnički voz, kako god, koji ide. Pa ko sedne, sedne. Jeste, ko prepozna priliku, on uđe u vagon. Jeste. Gde je prilika. Dakle, ovo je super primer. Tako je, da sam kupio kartu i sam se prošvercovao, sedne, ja sam na vozu. Ali ja sam ne ušao u... Važno da sam ušao u voz. Zatim tu je druga stvar, efikasno upravljanje resursima. Znači, koji je to optimum koji mogu da, pošto jako, jako puno resursa sad treba usaglasiti, pričali smo već o inovacijama, treba pogledati tu emisiju i prošli put smo pričali o tržišnim akterima. Znači, treba da nađemo koji je to optimum sa kojima mi možemo da rukovodimo i tu su opet važne. Controlling, znači koji su ti, da kažem, kako uključujemo financije, ljudske resurse za kontrolu, za optimizaciju, za analizu, za predviđanje. To su svi, da kažem, metode i alati sa čime mi možemo da upravljamo sa rastom i sa održivošću.
I tu su onda inovacije. Inovacije ponovo spominjemo i u trećoj emisiji. Obrni, okreni. Ali mi ne možemo da rastemo bez inovacija. Znači, kada želimo da upravljamo rastom, mi možemo da se oslanjamo na inovacije. I tu dolazi ona rečenica, sve što ne raste... propada. Tako je, može da zatvori i katanac na njega. Samo pitanje dana. Pitanje dana i da ne budemo u iluziji da mi stagniramo i super nam je, jer nije. Čim se pomirimo sa tim kako nam je dobro, verovatno mi smo već počeli da propadamo, samo još ne znamo. I možda još finansijski eho pokazuje drugačije. Nije stigao još. Da. I samo toliko podsjetnik za naše gledaoce. U prvoj emisiji, znači pre dve nedelje, smo pričali o tome šta se spada u inovaciju, da to tehnološka inovacija je samo mali delić. Imamo tu i poslovne modele, marketinške kanale, u samim pristupima, znači jako, jako puno inovacija imamo. I kada pričamo o tome, onda kada posmatramo naš biznis, treba da vidimo u kakvim segmentima uvodimo inovacije. Da li su tu posebne usluge u back office-u koje se ne vide, u knjiženju, u transportu, u svemu. Šta spada u održivost? Tri važne stvari sam izdvojila za ovu temu jeste što se sve više i više priča o tome i mislim da je to važno isto, a to je društvena odgovornost. Sve što sam ja dobio i napravio, kako ću da vratim u društvo. I to je opet ono stvaranje zajednice, o čemu smo već pričali ranije, da mi sami ne možemo da opstanemo. Da mi imamo na neki način obavezu da ono što smo stvorili, jedan mali delić vratimo u društvo. Na koji način, to je već druga stvar. Pa i nas je to društvo iznjedrilo. Tako je. I onda kada kažu ljudi, to je marketing, da su oni to i to uradili, jer se to promoviše. I treba da se promoviše, jer to je delić njihovog rada koje su napravili i vratili određenim organizacijama, razvoju, sve inovacijama, svijetu. Sve jedno, kom sektoru, nebitno. Tu je odgovorno upravljanje lancem snabdevanja i to mi se jako, jako dopalo kad sam istražila šta to tačno znači pravedna trgovina, fair igra sa zaradama, zatim promoviše se poštene cene, bez dumping cena. Mi ako jednom drugome dajemo dumping cenu, mi praktično se borimo jedno protiv drugog umjesto da stvaramo zajednicu. Ja znam delatnosti gde su se oni i industrije, gde su se oni dogovorili da... Stvorili monopolistički neki položaj. I to, i da su se dogovorili da ispod ove cene ne idemo. Znači da ti ne ideš ispod tog minimuma koji će uništiti celo tržište. To je drugi primjer i koji da. Je dobar, ali imate suprotan gde monopol naprave 2-3 umjesto da se takmiče, oni naprave jeste. I onda krenu da cede i uništavaju. I to je protiv upravo jeste. Ovoga, jeste. Jer održivo ne može da bude na taj način, jer prosto će neke industrije da propadnu, odnosno neke preduzetnici ili kompanije će na taj način da propadnu. Ako pričamo o održivosti koje se sve više promoviše, kao što si rekao na početku da tu ulazi u svest, onda mi i te kako treba da razmišljamo o drugim. To znači, ne znači da će im predati profit, ali treba da razmišljamo o zdravom ekološkom sistemu u preduzetničkom sistemu. I onda tu je ekonomska održivost, kako ću izgraditi stabilno poslovanje. Ja to radim na Mastermind programu u jednoj temi, kako stvarati zalihe, kako ćeš ti stvoriti nešto da se pripremiš za eventualnu krizu, jer kriza će doći. To je normalno ekonomsko pravilo naše ekonomskog okruženja, da ako imaš recesiju, imaš i ekspanziju i obrnuto. Tako da ti treba da se pripremiš za te recesije i za neku, da kažem, depresiju u ekonomiji. Zašto su važni ovi aspekti, ova tri aspekta koja si izdvojila? Prvenstveno da stalno održavamo konkurentsku prednost. Znači, teraju nas, jel? Teraju nas, znači konkurencija je dobra, zdrava. A na ovaj način, s ovim pravilima, mi praktično izgrađujemo zdravo konkurentsko okruženje koje će podržati inovativnost, napredak, razvoj i ostalo. Zatim, omogućava da budete prepoznatljivi i fleksibilni, jer to je najvažnije da se ističete u vašoj branši među konkurentima. I da budete fleksibilni, da
prilagodit ću se. Znači, nije se onako kako sam ja mislio, nego ću se prilagoditi sa svojim biznisom. Sudar sa tržištem je uvijek otrežnjujući. Jeste, i onda dolazim opet do toga kako doprinosim društvu, zato što društvena odgovornost vrlo pozitivno može da utiče i na moje poslovanje, i to je opet izgradnja jedne zajednice koja se promoviše i na taj način se gradi i poslovna konkurentnost. Ti si ovdje sad prilično sažela priču, ali ajde da kažemo da održivost je, dakle, nešto na čemu ćemo morati kao preduzetnici, kao privreda, kao društvo, kao i ljudi koji upravljaju jednom državom, jednim društvom, morati da vode računa, ta surovost tržišta, svetskog tržišta da. Pred svega, pa onda i, ajde kažemo, nacionalnog tržišta, pa lokalnog, svejedno, svakog tržišta, može da bude nekada pogubna za zajednicu, i zato oni koji upravljaju društvom, pa i mi koji upravljamo nekim našim malim društvom, svejedno da li u našem preduzetničkom, ajde kažem, biznisu ima 5, 10, 15 ili 100 ljudi ili 1000, to je jedna vrsta društva i postoji odgovornost. Jeste. Kako doprineti tome da to društvo bude održivo, da potraje, ne da propane, ne da ga proguta sad neko, dakle, ne znam, iz Tajvana ili iz Kine, i vaših 50 hiljada ljudi ostaje bez ovoga, tako da je to nešto čega bismo morali sve više biti svesni, definitivno. I tu je još jedna važna stvar koju nismo spomenuli, da mi kad gradimo naš biznis, sad opet se vraćamo na naš preduzetnike, naš male preduzetnike u odnosu na globalno tržište, da mi treba da imamo cilj da naš biznis živi 10, 20, 100 godina. Mi tu tradiciju na našem regionu nemamo još, ali postoji svesnost da se na tome radi. To mi je drago, da je ta svesnost sad već postoji, da ja biznis ne gradim samo dotle dok ja ne odem u penziju, nego kako će moj biznis da opstane, možda ću ga prodati, ali će dalje da živi, ili kako ću izgraditi takvo okruženje gdje će moja deca možda preuzeti jedna nova generacija, moj biznis i podići na jedan drugi nivo. Znači, ja ću u mom životnom veku dostići određeni nivo, ali posle toga taj biznis može da se transformiš. Da, ali mi smo imali nesreću kao država, kao društvo. Jeste. Na ovim podnebljima, da smo Drugim svjetskim ratom i onom što je došlo posle Drugog svjetskog rata, tu neku preduzetničku inicijativu, taj neki preduzetnički duh, to stvaranje preduzetništva i razvoj je bio presečen, taj model je bio zabranjen, kažnjiv i tako dalje, i došlo je do nekog državnog, društvenog, kako god, menjao se to u nekom periodu, pa je kroz njega stidljivo počeo da onako probija. Prvo su to bili neki mali, ne znam, pekarica, zanatlija, obućar, ona za popravku, ne znam, uređaja nekih i tako dalje. Da bismo, ajde da kažem, posljednjih dve, tri decenije, tri decenije otprilike, krenuli ponovo da pravimo. I najveći nedostatak našeg biznisa, našeg preduzetništva je upravo to što si malo pre rekla, nedostatak kontinuiteta i nedostatak generacijskog razvoja preduzetništva. Da, i nema vizije. Zašto su nam prekidali viziju? No, prekinuto je bilo. Sad neki iz početka smo morali da ulaze u posao, u preduzetništvo, i pre svega da razvijamo svest o preduzetništvu, da učimo o preduzetništvu, nažalost, iz početka. Da li možda znaš gdje je najstarije preduzetnička radnja? Odakle potiče? Ja sam pisati jedan blog, i tražila sam da mi internet izbaci koji su najstariji preduzetnici. Prvih 6 su iz Kine. Znači, Kina ima iz... Znači, ne mogu se setiti koje godina. Da. Ne mogu se setiti iz kojih godina je prvo, da li je to 1200-ta ili 300-ta. Znači, toliko daleko. Tako je. I oni su počeli sasvim sa nečim drugim. Znači, izgradnjom
izgradnja tih nekih hramova, mislim da je to bila prva, i oni su praktično odlazili u druge zemlje i tamo gradili te hramove njihove, i odatle potiče prva. I onda kako se menjalo vreme, oni su menjali delatnost. Da, pa firma jeste postala i dalje, ali oni su menjali delatnost. Jako interesantno, sad se setila dok smo pričali, oni imaju jako dugu tradiciju, i oni su radili na toj održivosti, jer održivost ne mora da znači, kao što njihov primjer govori, ne mora da znači da će ista delatnost ostati i tokom 1000 godina, ne. Već može da menja delatnost, ali sama firma i se menja u zavisnosti od vremena u kojem živi i radi. Da. Posledica toga što smo mi bili presečeni, pa sad iz početka učimo, je i to što mi o održivosti ekosistema ili preduzetništva, svejedno kako god posmatramo, govorimo tek poslednjih 5-6 do 10 godina. Jednostavno, trebalo je praviti temelje, i to je bio ozbiljan izazov pred nama, učiti ljude, usmeravati ih, otvarati im vidike, razbijati strahove, i mi smo, čini mi se, sada postavili neke temelje, stvorila se već jedna ozbiljna generacija preduzetnika. I koji su spremni da to rade, jer ja to volim da uporedim, zato što sam živjela u tom vremenu, u delu porodičnog biznisa, 90. godina, iako tad moj otac već 20 godina bio u preduzetništvu, ali 90. godine su izrodile jako puno novih preduzetnika. Da, se otvorilo baš. I puno njih je ostalo bez posla. Yes. Šta će drugo? Mora se sam se da nađe. Pa je tu bio i Švec Komerc i ostalo, ali na osnovu toga su izrasli biznisi. Yes. Tako da najviše preduzeća se otvorilo, preduzetničkih radnji i sadašnjih kompanija 90. godina. Da. To je počelo otprilike, ako izuzmemo male zanatske radnje koje su počele ranije. Otac mi je radio kao zanatlija. Ali 80. godina su počela, krajem, druga polovina 80. godina su počela da se otvaraju DOO preduzeća. Jeste. 90. je bila eksplozija kao rezultat mnogo, da ne pričamo o tim dešavanjima. Ali puno njih i ostalo iz tog vremena, što je za mene pravo čudo, zato što nije bilo ni znanje, kako god, oni su se snalazili i opstalo je. Ja sam neko ko je 87. počeo da se bavi preduzetništvom, imao sam svega 3 godine rada u državnom društvenom sektoru. Sve od 87. ja sam privatnik. Opstao sam, punih godina. Puno radnog staža u privatnom, ajde kažem, sektoru, u svom sektoru. Odmah sam se uključio u to, ali je to bilo toliko promjena, toliko usavršavanja, i nije se govorilo, nije malo ni društvo, ni država svest o održivosti. Jednostavno, to je, ajde, kao otprilike ona na divljem zapadu, kad pričamo o prvim kapitalističkim koracima na divljem zapadu, kako je to izgledalo, od prohibicije do ne znam čega, pa se sistem uređivao i došli su do, ne znam, najuređenijih zemalja na svetu. E, mi smo to prolazili 90. godina i ovih godina ubrzano. Naravno, mi smo morali da krenemo od onog puta kojim su oni krenuli, ali prilagođeno ovom vremenu, i ono što je najvrednije je to što sada u državi i kod nas preduzetnika postoji svest o održivosti, da svak učini svoje, da razmišlja i razume taj pojam, tu potrebu, i da prosto se pripremimo za to. Tako je. Tako da to nam predstoji, i treba to da razvijamo, i treba da ulažemo u sebe, treba da ulažemo edukacije bilo kom obliku, ali prosto da nam uđe u svest da za održivost i za rast potrebno je da učimo, da učimo i da učimo. Jasminka Grunčić, dame i gospodo, hvala Jasminka. Hvala tebi. Ona je ta koja i nas uči, a može i vas. Abitur Biznis je njeno preduzeće koje se bavi upravo coachingom, mentoringom, edukacijama, savjetovanjima, mentorstvom i tako dalje. Pa preporuka, ako vam treba, ako mislite da vam ne treba, vaš izbor. Hvala što ste bili ovog puta sa nama. Ostanite i dalje sa nama. Budite u isto vreme na istom mjestu za 7 dana i pogledajte nastavak ove priče. Do gledanja.